Marko Janjušević Janjuš tog večeri otišao je do toaleta gde se nalazio i Lazar Čolić Zola. Janjuš se jadao svom kumu zbog sukoba sa Miljanom Kulić, te ga je Zola razumeo u potpunosti. Znam da nisam ništa loše uradio, niti sam nju uvredio ni jedno. A ne samo da nisam nju, nego nisam ni mamu, ali ne mogu da se nerviram, nema veze, znam da nisam kriv, izjavio je Janjuš. Ja sam čuo da nisi, potvrdio je Zola.